A jedan od čuvara tradicije na čijem se repertuaru nalazi i tradicionalne pesme o Svetom Savi je Katarina Gojković. Ona je naša gošća ovoga jutra. Katarina, dobro jutro, hvala što ste došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Radite kao veterinar, ali se zato u slobodno vreme bavite pevanjem. Pa ja uvek volim da naglasim da je pevanje nastalo mnogo pre veterine. Od nekih 7-8 godine pevala sam po različitim grupama, između ostalog i u Srpskim glasovima sa Bojanom. Ali veterina nekako je nastala kasnije kao ajde još nešto da pridodamo tom kako vole ljudi da ističu talentu, da napravimo neki... Ali zašto baš tradicionalna muzika i pevanje? Pa tako se nametnulo. Tako se nametnulo da sam sa bratom krenula te 2002. godine, kad je krenula Zona Zamfirova. Tako da su te pesme zajedno sa Biljom Krstić nama tada u to vreme bile bliske, tako da se nametnulo i od tada kad se nešto zavali, onda se gura do kraja, što se kaže. Kada smo pitali kako da vas potpišemo, vi ste rekli da ste do 16 časova veterinar, a posle toga etnoumetnik. Kako usklađujete ove dve profesije? Profesije. Zahvaljujući ljudima koji imaju razumevanja, kao i danas što sam ovde sa vama, iako je, da kažem, jutarnji program, zahvaljujući njima koji imaju razumevanja za očuvanje ove tradicije i spajanje te nespojivih profesija, zaista je moguće. Baš sam pričala i sa koleginicama, mnogo je lakše i u taj privatni deo nekako ukombinovati kad imati podršku iza sebe. Pre nedelju dana sam bila na času sa devojkom gde se moje dete konkretno uspavalo na tom času, tako. Tako da kad ljudi imaju razumevanja, zaista je nekako lakše da se kroz sve to pliva. Sada pevate u Srpskim glasovima, je li tako? Sa kakvim repertoarom nastupate? Pa najčešće sa tradicionalnim, moram da priznam. Neku arhaiku volimo da izvodimo u cilju, da kažem, očuvanja, a i nekako podučavanja publike koja nas sluša. Dok ako se, recimo, traže nekako malo komercijalnija muzika, biramo one poznatije pesme, tako da su pristupačniji ljudima. Ali uvek volimo da provučemo neku novu, čisto da se očuva ono što je stvarno srpsko. I kako dolazite do autentičnih pesama? Koliko je prilika za nastupe? Bojana, konkretno koja je, da kažem, i osnivač grupe, ona je to muzikolog po profesiji, tako da kao neka produžena ruka naše grupe, ona je ta koja nam, da kažem, doprema sve te tradicionalne pesme. Najčešće sa neki snimak koji su, verovali ne, iz 1930. godine, autentični, jako neke bakice pevaju i mi se zaista trudimo da što sličnije to izvodimo, da to što verodostojnije ostane u današnjem vremenu. I podučavate tradicionalno pevanje. Koliko je mladih danas zainteresovano za to i da li su pretežno devojke u pitanju? Pretežno su devojke u pitanju, nažalost, moram reći. Retko je kad uhvatite neki lep muški vokal koji se... Ali to se desi. Desi se, ali više nekako sramota je, nažalost, je tako neka praksa. Devojaka ima sve više i, verovali li ne, dosta ima ljudi koji se ponovo vraćaju pevanju da, ne znam, 30-ta godine imaju i to je neki hobi koji su želeli da započnu kao mladi, ali nisu uspeli. Moram da priznam da uživam u tome, jer zaista neki dar darivati. Velika je ljubav kada nešto možete da naučite, da nekom spakujete, da to nešto, da taj neko prihvati to kroz par meseci i onda se čovjek zaista osjeća bolje. Pevate tradicionalne pesme, ali i one i sa duhovnom tematikom. Kada je reč o tehnici pevanja, šta je u tom smislu zahtevnije? Tehnika pevanja, ali koja vrsta... Pa definitivno moram da priznam da je zahtevnije tradicionalno pevanje i te neke posebne pesme, baš stare, neke galice. Pa zbog načina pevanja. Recimo, ove duhovne pesme možete pevati, ja verujem, sat vremena, bar po svom nekom ličnom primjeru, dok ove malo starije, tradicionalnije, narodnije, pa ne duže od par minuta, jer jednostavno se čovjek nekako drugačije postavka glasa, mogu u tom smislu da kažem, više se snage i energije daje u tih par minuta nego neko opuštenijem flah varijanti kada reč o... Za koju vrstu muzike je potrebno više sluha? Pa tu mogu da kažem da više za vesku. Mada i da tradicionalno, ne sam da ugrozim neovide, da mi se neko ne naljuti, ali zaista ako... I uvijek volim da naglasim, ako neko ima sluha, sve može da se uradi uz dobru tehniku pevanja, dobru postavku glasa, uz vežbanje kao i sve, može se izvesti. U prethodnom prilogu smo videli pesme o Svetom Savi i verski narodne, ovih drugih je manje. Zašto je to tako?
Pa, nažalost, u posljednje vrijeme ljudi vole da, recimo kao što je danas, to je sutra zapravo, Sveti Sava, svi žele i traže tu neku pesmu sa tom tematikom. Onda se trudimo da te neke melodije, na već postojeće melodije, dodamo pesme o koje će opevati Svetog Savu ili na već neke postojeće melodije i tekstu dodajemo tekstove za Svetog Savu, čisto da bi taj deo, taj dan upotpunili tim pesmama koji su zaista tu iz tog perioda koja je i tematika zapravo, ali se trudimo da bude jednostavno pristupačnije tog dana. Šta ćemo sada čuti? Koju pesmu? Danas ćemo upravo čuti pesmu Rasti, rasti moj zeleni bore sa također prirodnim tekstom o Svetom Savi. To je dakle srpsko tradicionalna pesma koja je vremenom dopunjena stihovima o Nemanjićima i Hilandaru. Katarina, izvolite. Hvala. Dakle, slušamo Katarinu Gojković i pesmu Rasti, rasti moj zeleni bore. Eto, toliko u našim čuvarima tradicije.